David al-Bahari, nedelja s pravom pobegla od nas. Lepa je nekad bila nedelja. Ujutru se duže spavalo, kasnije se doručkovalo i svako je smeo da odugovlači koliko god želi. Nedeljom se išlo na fudbalske utakmice, zatim u šetnju pored reke, a onda, pred kraj dana, naručivale su se palačinke sa čokoladom i orasima. Veče se šunjalo preko neba, ali niko na to nije obraćao pažnju, jer smo znali da je nedelja dan drugačiji od svih dana i da se u stvari nikada ne završava. Ali onda se nešto desilo i nedelja je nestala. Ma šta mi radili, ma koliko pokušavali, ne uspevamo da je nađemo. Sakrila se negde, uvređena i zastrašena od mogućnosti da je neko natera da promeni ime. Naime, ako naziv nedelja potiče od reči nedelati, a svi se toga dana ponašaju kao da je bilo koji drugi dan i ne prestaju sa svojim delatnostima, onda nedelja nije nedelja i s pravom je pobegla. Otišla je negde gde se još poštuje jednostavni nauk. 6 dana radi, a 7. se odmaraj. Čitaj knjige, piši pesme, otiđi u prirodu, budi nešto drugo, nešto različito od onoga što si ostalih 6 dana. Budi drugačiji tog dana, da bi ostalih dana bio uvek isti. Uspori ritam, nađi neku sporu pesmu i slušaj je celog dana. Uživaj u sporosti, kaži, spor sam, priznajem, ali kada bih bio malo brži, ne bih znao da postojim. Da, krajnje je vreme da vratimo nedelju. Ako to uskoro ne učinimo, nikada je više nećemo videti, a život bez nedelje, odnosno život bez dana odmora, nije više život, već sumorni ringišpil koji se zaustavlja samo jednom, onda kada je kasno za sve. David al-Bahari. Čitao Miloš Milošević.